che tu voglia me, Jadnica. Krade pudere i korektore u salonu Jadnica. To govori o njoj. Idi operi kosu. Operi kosu. Čutim je, nemaš je, vidim da si jadna. Hoće šampon? Sram je bilo. Hoće šampon? Sram je bilo. Hoće šampon? Hoće šampon? Šta radi? Šta radi? Da bude kažena za ovo. Ne mogu, kako te bra, šta da radi? Ona ima svoju karijeru, a tebe ćeš odjebati. Imam ja. Ne, baš ništa. Šta imaš, 10 cika ne istakno? Šta? 10 cika ne istakno. Pa ne znam ja, ti bolje znaš pošto si me pratila. Ti se mene ne sećaš iz kod sveta, ne? Polako. Ajde. Ajde mi da hoćeš. Dobro. Sada će put zare kao u salonu, brate. Sada će put se postaviti. Okej. Kako da dižemo ruke ili ćeš krenuti? Sada ću put ja da biham ljude postaviti što je opet. Izvoli. Ajde, čekaj, vidi što da ovo.